Primarius dr. Mirjana Babić Simić iz Beograda pružat će besplatne informacije o zdravlju svim zainteresovanim građanima Svrljiga u petak 24. januara. Razgovor o zdravlju vodit će se na temu zašto nemam ni osnovno zdravlje u 21. veku, a počeće u 13 sati u sali Udruženja penzionera Derven u Svrljigu. Dr. Mirjana Babić-Simić poziva sve građane Svrljiga da prisustvuju ovom skupu i bez ustezanja zatraže sve odgovore vezane za zdravlje ljudi koji ih interesuju.